Može? No, ne možda kako je, dobro je, nego slušaj ovo, rekao je tata od Dalile da neće te vidi očima, vređao si njegovu čerku, svašta nešto rekao, da nikako ne bi volao da ti pobediš, tako dalje. Pa me zanima ovaj tvoj komentar. A šta da kažem, čovjek je sve rekao s pravom, eto da je najgore stvari rekao meni. Ima pravo i ja sam izgovarao tim ljudima, mada ih ne poznajem, sve najgore. Nažalost, u tim momentima ne znam kako bi sam sebe opravdao za te neke situacije i događaje. Tako da uopće se ne ljutim šta god da čovjek kaže i sve svačam i sve razumijem. Rekao je da si koljač iz Trikvenice. A dobro, sad mislim može kako, nisam još nikog zakao, tako da eto, ne bi se tako nazvao, ali eto, neka... On je rekao kod Dalila odabere tebe, da može da zaboravi porodicu. Jel misliš da možete da uspite, s obzirom da neće da odabere roditelje? Pa znaš kako, svako ima pravo da kaže šta želi i da nalaže šta želi, a sad ko će odlučiti kako... Ali tvoja sestra je Dalila da izabere tebe ili roditelje? Kao što je Dijan morao da bira nju ili roditelje? Pa, nemam pojma. To ćete morat nju pitati. A tvoja sestra je malo pre rekla da nema šanse da vas dvoje ostanete zajedno i da će ti ona sve ispričati i da te veze nema ništa i da naravno te porodica neće podržati. Ne znam, Da li ćeš ti sada ostati u vezi sa Dalilom i ako porodica ne podrži, da li ćeš birati Dalilu umjesto porodice? Ma znaš kako, ja sam već rekao unutra, ja ću se konsultirat, savjetovat, uvažit mišljenje od svih, a odluka je samo moja. Tako da... Jer ti nju voliš? Pa volim ju. Nije... Mislim da si ti sa njom zapravo igrao, da tebi sve to je bio kao reality. Pa mislim, ako neko misli da se igrao, da mi je sve bio reality, mislim da ne bi sebe doveo u mnoge situacije u kojoj sam se doveo. Filipe, kakva je to ljubav koja toliko boli? Pa to je... I fizički i emotivno boli. Takva, eto, takva je kakva je. Moje ljubavi u reality sve vole. Ja volim. A nakon sreće što ti je bilo? Pa ne razumem, zato pitam. Pa 10 mjeseci smo u situacijama u kakvim jesmo. Znaš, ono, ima tu i mnogo neka druga strana koja možda nije toliko zapečatirana koliko je ta loša. I ali zato koja se... druga, kad vi se ljubite pola sata i obavezno nakon toga ispadne neka svađa koja se završi suzama i tučom. Pa eto, vi se malo mazite to, u bazenu i ti nazvodno. Posle toga je daviš u bazenu i bacaš iz istog tog bazena. Kako uspe dobro, već, znaš, ono, već me malo sad sa pitanjima, me izbačeš iz takta, nikog ja ne davim. Moraš pregledat snimak da ga definiraš, to, da pitanje bi definirala onako kako jeste. Vidi, moj ljubavni odnos kakav je bio, svi ste imali prilike da vidite ili da ga ne vidite. Da definirate onako i da donesete mišljenje o njemu kako vi smatrate da jeste. Ja smatram za svoj odnos sa njom da nije bio kvalitetan, da nije bio dobar, da nije bio ispravan i da sam kriv za mnoge stvari. Mnoge stvari želim napolju ispraviti, mnoge stvari znam da će napolju biti drugačije zato što jednostavno i ona i ja i mnogi napolju drugačije funkcioniramo. Sad da ja nešto ispravljam krive drine, zašto, kako, zbog čega, bilo, prošlo, tako, tako. Ja, kad smo već kod ono napolje, kažeš, veza napolje, ni tvoja majka nije za Dalilu, ne želi da joj ona bude snajka. Kako ćete vas dvoje, znači ni njena, ni tvoja porodica ne želi da budete za... Kako znate da moja majka nije za... Pa, kontaktirali smo. Pa ne bih baš rekao da je moja majka bilo kome davala izjave, niti moja sestra da je ikome davala izjave. Evo, tu je bila malo pre. Pa dobro, moguće da je moja sestra od oca iz prvog braka da je rekla neko svoje isto mišljenje koje ona smatra da je tako. Ali kažem vam, sve se pitamo ja i ona. Uh-huh. Tako znači, da, sami protiv svih. Imam ja jedno pitanje. Pa znaš kako šta god, kogod smatrao, ja ću od svakog uvažiti mišljenje. Pogotovo od majke, to je broj jedan mišljenje. Znaš. Ali ja donosim odluke sam. Ja da sam slušao mamu, ne bi ušao, ne bi došao. Dalilu niko nije sačekao. Pa, ne znam da li je sačekao neko od bližnjih, od prijatelja i to. Ne, nema nikog. Ali eto, žao mi je zbog toga, čekam ju ja. Tako da ja ću je sačekat ovdje i otići zajedno sa mnom tamo. Eto, kako su vam planovi za nastavak života, to mi interesuje. A znaš kako, vidi, izlazimo nakon 10 mjeseci, nakon veze koju smo imali, ne znamo di gonimo, ne znamo, vjeruj mi, di nam je, di je lijevo, ali znamo da ćemo pokušati napolju, da ćemo biti zajedno. Jel ostajete u Beogradu, idete za Hrvatsku, kakva je situacija? U stan. Vidi, ima više opcija. Tu su mi prijatelji došli iz Crikvenice, došao mi ujak iz Novog Sada, sestra iz Beograda. Čekam nju, ne znam, vjeruj mi na koju ćemo stranu, na neku stranu ćemo ići.
vrlo vjerojatno zajedno i tek kroz jedno dan, dva, tri kad mi se sve slegne ćemo moći dati više odgovora. Ali na neke duže staze pretpostavljam da je Beograd u pitanju. Pa, za nešto kasnije. Najvjerovatnije, za mjesec, dva, na primjer, nismo imali takvu vezu da bi mogli planirati u neku budućnost. Bio je dan za dan, ja sam nepredvidiv, sa mnom se ne zna minut. Ne zna se kako će ovaj razgovor završiti sada, kao ali. Vidim da si pod gasom. A kako bi sad bilo se ravnovrišno Maju da sretniš sad, pošto je s njom bilo svašta? Ma normalno, to je prošlo, to je ima od toga dugo i to je zaboravljena priča, nema tu šta. Imam jedno pitanje, slušaj, evo, Maja je izdala svoju prijateljicu Aleksandru Subotić. I prevarila, da, što, komentar. Njen izbor, njen život, njena stvar. Svako ima pravo da radi što želi. Si mogao da očekuješ tako nešto od Maje? Pa, znaš kako, od Maje je svašta za očekivati. Sada, da li od nekih drugih ljudi, to je već upitno. Ali eto, ako je to njena ili njegova sreća, im želim sve najbolje. Jel ulazi tu Zadrugu 6? Zadruga 6, daj. Joj, ne vjerujem. Ja ne znam, ja mislim da ja ne bi mogao da podnesem još jedan reality, još jednu zadrugu, tako da... Dobro, vidimo se u septembru onda. Vidimo se u septembru, ako Bog da ne. Jel ti bar nešto ostalo od honorara? To mi interesuje, pored svih onih silnih kazni. Znaš kako? Izlaziš u nekom plusu. Ja se nadam da, ja živim u nadi. Prošle godine me Nada izdala. Ali nadam se da me ove godine neće. Hoće biti za sladoled, bit. Pa ja se nadam da hoće. Mislim da sam toliko toliko sebe dao u realityu i prošle godine, a pogotovo i ove godine, da sam zaslužio barem pokoji honora da dobijem. Pa sad vidit ćemo. Makar automobil neki, a? Pa, ili kiriju za 3 mjeseca do septembra. Filipe, ti si nekako imao problema sa zakonom i zbog nekih stvari nisi mogao da odiš u Hrvatsku. Sada je to rešeno koliko da, znam. Šta će se desiti ukoliko Dalila odluči da te tuži, s obzirom na to da je rekla u realitiju da je spremna? Ma nema od toga ništa, mislim, glupo malo pitanje, ali nema od toga ništa. Moji sudovi u Hrvatskoj su završeni, sudovi koji imam ovdje u Srbiji su ovaj jedan iz realitija ili dva suda koja imam i to je to. Nemam ja šta rješavati, ja sam čist, mogu ići kući, mogu sve. Mogu da budem i ovdje i to je to. I vodiš Dalila u Hrvatsku? Pa vidit ćemo. Ma ne plašim se. Mislim da me nema za šta ni tužiti, a ni ne smatram da bi me tužila. Šta misliš o Dejanu Dragoviću? Pa ne. Naravno da hoću. Čestito bi svakome kogod da pobjedi. Znaš kako za Dejana imam i dobro i loše mišljenje, ovisno o situaciji koju je o svim drugim zadrugarima. Dejanova mama nam je rekla večeras, Filip, kada izađe njega ću da izljubim zato što mi je spasio sina od Dalile. Ali ti se možda javila i kako pa vidio sam da mi je mahnula unutra kad su ušli u posjetu, vidio sam da mi je mahala žena, mahnuo sam na njoj. Eto, ako nisam spasio sebe, nek sa njenog sina. Ako Dalila i Dejan budu prvo i drugo mjesto što se pretpostavlja da će biti i ono kao prvo plasirani i drugo plasirani moraju se držati za ruke, da li ćete to razbesniti, da li će biti nova slika? Neće, mislim da ni oni sami neće to i ako bude predloženo ili naloženo. To je praksa, uvijek su se držali svi. A da, ne mora biti nužno. Ali ako ga uhvati za ruku? Svakako bi volio da njih dvoje bude, da neko od njih dvoje bude prvi, naravno više bi volio da bude Dalila, da oni budu na tronu, njih dvoje, jer njih dvoje su ipak nosioci ovog realitija. Sve se dešavalo oko njih, zbog njih i eto sam epilog ovog realitija je isto takav i bio, tako da zasigurno zaslužuju. A sa ove tačke gledite, da li si zaslužen? Pa ja sam dobro, ali oni su nekako došli pod ruku, ja sam došao sam kao individualac, znaš, nisam došao... kao nečiji bračni partner, pa eto. A da li si kaješ zato što sam rasturio braku? Ne. Nisam ja rasturio, nisam ja bio u braku. Oni trebaju da se kaju ili ne kaju za brak. Ne mogu ja da idem cestom i da... Jesi ti udati, gospođo? Jesam. Jel bi te se rastavili radi mene? Niko. E pa dobro. Ako ne ostaneš sa Dalilom, ako ti se opet ukaže slična situacija, da li bi ponovo spavao sa udatom ženom pred njenim mužem? A ne znam, sad baš me, vi mene koljete ljudi, ja nisam izašao, vi ste mene Jovana Štojela. Ali sam sebi čekamo, mi tebe 10 mjeseci želiš. Znam, ali ne mogu da ti kažem, ti nekim situacijama, to su nepredvidive situacije. Ja da sam znao da će mi se to izdešavati, ne bi nikad ni ušao, vjerujem. Da znam da ću sad pasti, ja bi sjeo, tako da, eto, desilo mi se šta mi se desilo, nisam predviđao ništa, nisam ništa planirao. I sam kraj mog realitija ste mogli vidjeti da ja se ponašam prvi dan i zadnji dan onako kako se osjećam, onako kako mi nalaže. Znaš, da li to dobro ili loše, jebi ga.
Jel bi volio djecu sa Dalilom da imaš? Volio bi djecu imat sa nekim, bila to Dalila ili neko u budućnosti s kim će mi biti u spoljnom životu dobro, stabilno, da mi bude odnos pun poštovanja, povjerenja i ljubav. Ali Sani, moram te prekine. Malo pre si rekao kako voliš Dalilu, kolegi si odgovorio, a sad zar nije kad nekog voliš da kažeš na prvu loptu da imao bi djecu da, sa tom osobom? Ja, a ti kao, ili sa nekom? Ja i ona se volimo, ja i ona ćemo pokušati napolju da imamo, da imamo zajednički život i zajedničku vezu. Da li će to uspjeti ili neće, to je već nešto drugo. Ne, jasno, što bi bilo kad bi bilo. Ja te pitam da li bi ti volao da imaš djecu sa njom? Ali da trčim pred rudu sa takvim odgovorom, naš, ono, malo je suvišno, pogotovo nakon takvog ali odnosa. Ali radili ste na tome u realiti? Pa jesmo, da se desilo, naravno da bi bio sretan i naravno da bi... Ne bi je terao da abortira ko mensu. Ti si iskren čovjek, Filip, ajde sad budi iskren i reci nam, da li ova veza ima budućnost ili ne, po tvoj nekom mišljenju? Ni na to pitanje ti ne mogu dati odgovor, zato što i ja... Ali dovoljno si dobro upoznao, mislim. Da, ja za nju u nekim situacijama i za neke stvari nemam povjerenja ko ni ono za mene. Ako se, znači kako, spoljni život i reality život su totalno, to se graniči nebo i zemlja. Totalno dva različita pojma. Možda meni bude najbolja moguća veza s njom napolje. Znaš, ne mogu da znam. Ako budu slične situacije kao u realityu, ja znam da i ona i ja ne želimo taj odnos. Ali ja se nadam da će napolju naš odnos biti sušta suprotnost od onoga što smo prikazali ovih 10 mjeseci. I onda mogu da dam adekvatan odgovor na bilo koje od tih pitanja. Filip, moram još da te pitam. Evo, još me to pitaj i stvarno da završimo, ne mogu više. Da li negdje u tebi postoji strah da ćeš doživjeti istu sudbinu kao Dejan Dragojević? Ma, nemam ja tog straha, vjerujem. Ja strah za takvim stvarima imam samo u realityu i pred kamerama. I onda mi se pali... Može i tebe pred kamerama da prevarim uživu. Da, može, da, ali kažem ti, ja imam problem sa tim u realityu. Onda mi se pali gnjev, kompleks, revolt, ovo ono. Napolju ne, napolju u četiri zida, takve stvari kad se dešavaju su mi sasvim normalne. U realityu mi je nekako naš ono to malo, eto tako, možda, kako su mnogi govorili da imam kompleks da me neko ostavi ili ovako ili onako, neka bude tako.